Da su Kikinđani majstori za džinovske bundeve nadaleko se pročulo, a od prošle godine taj grad na severu Banata ima i rekordera u pravljanju najveće slanine. Vlasnik zlate vredne slanine je Željko Rašević, koji je tog mesnog orostasa sačuvao godinu dana i ekskluzivno pred kamerom emisije U našem ataru prvi put rasekao. Dok smo degustirali ovo Željkovo remek-delo, on nam je opisao sve faze njegovog stvaranja, od ideje do realizacije. Ceo proces rada oko tako velikog parčeta mesa je težak. Prvo obrada koja mora da radi se na ovako dva stola, pa solenje koje jako teško soliti tako parče mesa, znači pomagao mi i sin i žena. Morali smo na poluge da je prevrćemo, da je okrećemo, da ne bi pukla, morate da pazite, morate na svaki jedan vaš potez morate da obratite jako veliku pažnju. Dimljenje, morali smo da je dižemo na dizalice gore da bi mogli da nadimimo tako veliko parče mesa. Znači, kompletna stvar je jako teška. I utovar takođe, napravili smo specijalna kolica za nju da bi mogli odgurati, da bi mogli smestiti u kombi, da bi odneli u Kačarevo prošle godine, gde kad smo se pojavili stvarno bila velika atrakcija. Mislim da se sa njom ne samo u Kačarevu, nego i u Novom Sadu, na Sajmu, u Valjevu, gde god smo se pojavili, je bila jako velika atrakcija. U Kikindi na Danima Luda je isto fantastična atrakcija. Mislim da se sa njom slikalo preko 100.000 ljudi. Glavni preduslov za pravljanje mega slanine je da svinja teži najmanje 350 kg i da je kvalitetno uhranjena. Slanina koja je napravljena od nje imala je impozantne dimenzije, što je bio njegov cilj da napravi proizvod koji još nikada nije viđen u Srbiji. Sad je nismo merili, ali kad smo je radili, bila je 175 sa 150, težine 178 kila. Šta kaže Guinness na to? Guinness je 198 težina. Inače, da smo je prijavili na vreme, mislim da je obim, kao obim, najveća slanina na svetu. Kao obim, ali po težini nije najteža. Time je pred Željka stavljen novi izazov da napravi najtežu slaninu na svetu i da se upiše u Guinnessovu knjigu rekorda. Ove godine smo planirali, imali smo u planu da, pošto smo rekli da ćemo da oborimo taj Guinnessov rekord od 198 kila, ali nam vreme nije to dozvolilo. Znači, zima je došla 6. februara, tako reći, pre par dana. Tako da smo odustali od te ideje, jer soliti parče mesa od 300 kila na plus 20 stepeni je jako veliki rizik. Pored muva i komaraca kojim sam se pojavljivali za novu godinu, mislim, to je bio stvarno rizik. Tako da smo odustali od te ideje. Ja se nadam da će sledeće godine zima biti, da će ići na našu ruku, da će biti hladno i da ćemo moći to da uradimo. Jednako je ponosan, kaže, i na zlatnu medalju koju je iste godine osvojio i njegov sin Boris, koji se nedvosmisleno opredelio za mesarski zanat kako bi nastavio očevim putem. 14-godišnji Boris je uspeo samostalno da napravi najdeblju slaninu u Srbiji i time zadao zadatak drugim proizvođačima da obore njegov rekord. Bila je 16 cm debela, oko 20x15-16 široka, dugačka. I tu je bio soljenje, odsoljavanje, dimljenje. To je on meni dao zadatak ja da radim. Ja sam to sam radio i napravio sam je na kraju kako spade. To sam ja sa tatom gledao kao i šale da uzmemo, da napravimo kao najdeblju, kao možda će da prođe. I kad smo mi to završili, kad smo odeli tamo, i ono je prošlo. Tako da osvojio sam prvo mesto za najdeblju slaninu u Srbiji. Jedinstveni su ovi banatski domaćini po tome što su ove godine prvi put napravili i ovčiju stelju, tradicionalni delikatesni proizvod koji nije tipičan za vojvođanski kraj. U tom poslu Željko je imao svesrednu pomoć svoje supruge Ljubice. Naš kraj je specifičan, ovde se ne jede, tako reći, ne konzumira se mnogo ovčetina, kao u Srbiji i Bosni. I mi smo odlučili da prvi put napravimo jednu stelju ovčiju, inače su to naše ovce. I od naših ovaca smo sami uradili stelju, ja i ona po prvi put, mislim da je uspela, ovako baš lepo izgleda. Mislim da ćemo nastaviti dalje to da radimo, tako da opet imamo novi zadatak u našem poslu. Sa ovčijom steljom za sada neće ići u serijsku proizvodnju,
ali će broj komada tradicionalnih banatskih šunki koje krase njihovu mesnu galeriju povećavati u godinama koje slede. Iako nije mesar u struci, Željko je o tajnama tog zanata učio od vrsnih starih majstora, pa smo ga pitali koje sve kriterijume treba da zadovolji jedna kvalitetna šunka. Došao sam do saznanja, na primjer, da je najbolja šunka koju možete da proizvedete, da ima ukus maslaca, na primjer, da je druga kategorija da ima ukus lešnika, treća kategorija da ima ukus buđevog sira, da je najkvalitetnija boja tamno-crvena i rozla. Znači, te dve boje se ocenjuju kao najkvalitetnije boje za najkvalitetniju šunku. Proizvesti bilo kakav proizvod od ovoga da je dobro kvaliteta, taj proizvod mora da ima jako dobru cenu. Znači, morate da, jer je u suštini oni košta toliko. Neka mala zarada na osnovu ove šunke jeste, ne mogu ja da radim bez zarade, što je potpuno normalno, ali morate da se orijentišete na kupca koji to može da kupi. Znači, jednu šunku možete da proizvedete i za 1500 dinara, možete da je proizvedete za 3500. Znači, sve zavisi kakav je proces proizvodnje te šunke, od kakvog je mesa, koliko je dugo stojala, koliko ste dugo posvetili pažnje u suštini. Znači, nije sve jedno kupiti šunku za 1500 dinara ili je plati 4000. Pričam se. Kako vaše komšije iz Španije, koliko oni prodaju? Za koje cene? Pa, cene šunki po Španiji i po Italiji su jako velike. Znači, to šunka kao što je, na primjer, ova, koja može da stane u meru sa Italijanima i Špancima, i to sam siguran u to, košta jako mnogo para. Znači, od 1000 do 2000 do 3000 evra komad. Porodica Rašević uz usluge pečenjare, koju su započeli pre manje od godinu dana, uspeva da proizvede i tri vrste domaćih kobasica, belolučnu, dalmatinsku i kranjsku. I kako kažu, sve količine su im unapred rasprodate. Boris bi taj asortiman voleo da proširi i kobasicama od zečijeg mesa. Ideje su mi ovdje u Kikindi, ja mislim da niko nije radio kobasice od zečitine, zečije kobasice. To sam planirao satom da pravim, da napravim tu malu fabriku zečeva. Jedan 10-20 komada, tako da ih imam. Tu sam ja smislio ideje neke za kako će da nam olakša za nabijanje, za pranje, za prljenje i tako to. Zanimljivih ideja ne manjka ni njegovom ocu. Neki moj cilj je da, inače to je samo moja ideja, još ne znam ni da li će neko to da prihvati, ali neće, je da Kikinda, pošto imamo prepoznatljive sad brendove, počeo od Ludaja, pa Sova, pa sad i Slanine i mnoge stvari, da dođemo do organizacije neke manifestacije koja će moći da okupi sve proizvođače iz Srbije. Ne pričam samo o šampionima, ne pričam samo, na primjer, o Kačarevu, o Belom Blatu, o Turiji. Znači, pričamo svima njima zajedno. Pa da vidimo ko je tu šampion. Nema veze da li je kobasica, da li je peglana kobasica, da li su duvan čvarci, da li je slanina, da li je šunka. U suštini nebitno koji proizvod, da li da sve okupimo na jedno mesto i da vidimo šta je za ovu godinu najbolje. Takmičarski duh motiviše ga za savladavanjem novih izazova. U planu mu je, kako kaže, da u pečenjari ispeče dimljeno prase ili šureno jare, što, po njegovim saznanjima, još niko u Vojvodini nije uradio. Glavni cilj mu je, i to je obećao i našoj TV ekipi, obaranje hrvatskog rekorda u najtežoj slanini, koji iznosi 195 kg, za što će mu biti potrebne svinje koje teže preko 450 kg i poziva sve domaće uzgajivače koji raspolažu takvim teškašicama da mu se jave i time doprinesu da se naša zemlja upiše u Guinnessovu knjigu rekorda. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.